Hvala vam, dragi prijatelji, na veličanstvenom dočeku. I večeras mi se nekako čini da imam mnogo toga da vam kažem, da bih mnogo toga želeo da podelim sa vama, da me čujete, jer pred nama su važne godine, rekao bih čak i važnije od onih kroz koje smo zajednički uspeli da prođemo i rekao bih sa dobrim rezultatima. Pre svega hoću da vam čestitam krsnu slavu Svetu Petku i svim našim građanima da čestitam i da u zdravlju i veselju dočekaju i sledeću slavu i da za to vreme mnogo toga uradimo i da naši ljudi mogu da žive bolje. Hoću takođe da vam kažem da sam srećan što je ovoliko ljudi večeras u Novom Sadu. Izvinjavam se onima koji u salu nisu mogli da uđu. Izvinjavam im se, trebalo je možda malo ranije da dođu, a sledeći put bi i mi trebalo da držimo skup napolju, a ne unutra. Možda je to... Možda je to uvek bolje zbog još jednog razloga, ali znajući to, sam sam kriv i to sam uspeo da preduhitrim. I večeras ćete možda da vidite da u prvim redovima sede obični ljudi. Tražio sam da funkcioneri stranke idu tek od trećeg, četvrtog reda pa nadalje, a da običan narod, oni koji ništa od stranke nisu imali, oni koji su je podržavali ovih 11 godina i borili se za nju, da sede u prvim redovima. To sam tražio zato što i danas ne posvećujemo dovoljno pažnje i to je moja primedba, moja zamerka najboljoj stranci u našoj zemlji, najmarljivijim ljudima u našoj zemlji. Moja jedina zamerka je ta da ne vodimo računa dovoljno o običnim članovima stranke i moramo još mnogo više da razgovaramo sa običnim ljudima. To je naš posao. Nije naš posao da jurimo funkcionere od jednih do drugih vrata, jedne do druge vlade, već da pokušamo da pomognemo običnim građanima, ne sebi. I u tome Srpska napredna stranka se razlikovala i uvek će se razlikovati od svih drugih. Ne znam da li znate, ali prvi put kada se u naslovu jedne Aristotelove knjige pojavila reč politika, a koja znači građanske stvari, ona se uvek ticala ljudi i ne postoji ništa važnije od ljudi, oni koji su oko nas, koji žive sa nama, koji od nas, koji se politikom bavimo, traže rešenja za sebe i za sve ono što im jeste problem. I to je najvažniji zadatak za sve nas koji se politikom bavimo. Tek onda možemo i sebi da odgovorimo na ključno pitanje, a zašto to radimo? Meni je najvažnije da svi ljudi razumeju da ni ja, a ni vi koji ste u Srpskoj radi... Šta ćete?